Evo, dragi moji, kao što vidite, nalazimo se u Vodenkovci. Vico, kaži nešto. Šta ti kažem? A zimaš abdes ili? Ne, perem ruke sam. Čekaj, odi malo voda pije. Čekaj, odi vam da probaš što je voda, odi vamo. Da vidiš kakva je ladna. Amidža. Amidža. Ne begaj, pojde vam. Amidža, vidi, idi pi bolje dolu. Češmić je napravljeno od Zebora Zajret. Aj, pi voda, čeki. Te snima pozadi. Aj, ćete staviti na internet. Nije me ličio Đurč. Nemo da prskaš. Evo, dragi moji, kao što vidite, izgleda Šekiju. Neće da se snima, pa mu je sramota. Ali nema veze. Ajde be. Čekaj, kaži ništa. Ajde, vidi. Ajde, čujem ja. Čekaj, kaži nešto. Se krije. Ne, sve srami. Ima nešto pomalo. Pomalo teče. Baki si propustiv jedan deo. To deo će go vidjeti zajedno na YouTube. A ima asfalt nešto? Ima. Asfalt nema, ima ovaj. Ima kupić. Čekaj. Ajde svega, pošto smo stigli ovakve gore, ajmeš nekoga pozdraviš. Ajde. Šeki! Čekajte se ja na dolo. Alo, Šeki. Pozdraviš nekoga. Evo, dragi moji, kao što vidite, Šeki ne pozdravlja nikoga. Se strami. Toliko za ovaj javljanje. Pa zdravje. Za drugi put će biti još praviše. Pozdrav, Medo, Kukajane.